Devet mi si prijavljujemo se na dužnost? Nula 80, 08, 02, niko da ne dira taj steš. E, brate, jel mi možeš uzeti ti taser sam? Mogu. Ajde, uzmi. Jebi ga, red bi bilo da mi se poveća čin, brate. Jesi ti 116, jel? Ja sam 119, brate. A zašto bi bio red da se poveća čin? Pa, brate, tu sam cijelo vrijeme sam, brate. Brate, ajde pitaj 116 šta radi kad je sam. Brate... onda mi... Čuje se na aplikaciji, Anto brzi, da znaš. Kako znaš da je on? Lijepo. A, majstore... Ti onim drugim očima, to stavi pušta toliko. Jel ti treba još nešto? Pa ako može pištolj, brate, da imam pištolj, pošto... Ne može kadeci, brate. Zato hoću da mi se poveća čin. Aj sad lijepo tam reći 119 za 0.10 i sad čekaj odgovor. Daj mi taser. Evo ti ovdje na podu, evo ti vamo, dođi vamo, Lađo. Evo ti pancir. Nula 80 za 0.10. E, reci. Kadet 119 smatra da mu se treba povećati čin zato što je bio svo vrijeme s vama. Pa, u policijskoj stanici. Aj ga pošalji kod mene u ured. Za 0.10 dan mogu prisustovati razgovor. Može. Dobro večer. Dobro večer, može. Šta si ti ljut? Pa nisam, ne. Tek sam došao, evo pijem kavicu. Idem dolje pripremiti. A već mislio da te neko naljuti. Idi gore, to neka, riješi pa nekako ozbiljna faca. Ajde, dođi i ti ako ćeš. No može, ajde. Šta da se družim? Poslao sam ti na WhatsApp ono što sam kosio, se vidio. Vidio sam, da. Poštovanje zamjeniče, to je načelnik, izvinjavam se. Slušam, kolega. Ej, Kiki. Ovoga, htio bi da mi se poveća čin, pošto sam tjedan dana tu, brate, a imao sam problema dok mi ne pukne internet, sam tu, brate. Šta ti pukne? Glava mi pukne. Dobro, glava ti pukne, jel? Da. Kiki, ajde dođi sad vama. I slušaj, i imao sam bubicu u glavi, brate, kad smo bili tamo na onim markerima mrtvim. Mene je pucalo sasvim te desto i povećavali su mi se markeri. Tako da nisam nikako se mogao prijaviti na dužnost. Ako ćeš njemu dat čin mlađeg policajca, daćeš 116 starijih policajca. A koji si ti da mu naređuješ? Ja tebi naređujem. Također svim policajcima. Ajde... Čule, misliš da si to zaslužio, ali ćeš se moć nositi s tim ako ti dignem čin? Pa da. Biti aktivan i to. Pa da, zašto ne? Znaš koliko sam aktivan. Bićeš aktivan, radit ćeš ovdje, pa znam, dobro. Koliko dnevna možeš biti aktivan? Kad sam slobodan u glavi, po cijele dani sam tu. Kad se pomakne 0.80 da dođem do računa? Tu ti je ovaj načelnik svjedok. Vidi,
Ja sam krenuo od kadeta do narednika, tu sam, ajmo reći, prvi član u PD-u. Tako da si veoma brzo dobio napređenje, ali često ne znam tome. Dobro, evo, mlađi policajac sada. Ništa, samo budi mi aktivan i budi dobar sa dečkima i radite ko što ste radili. Radite rezultate. Daj, samo nek mi da pištolj i metke. Kombat pištolj dobit nećeš, dobit ćeš običan pištolj, da znaš. Jel mu možeš ti dati? Mogu. Ali sam ja tražio kombat pištolj. Ne, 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 da ti kažem, jer tako uzmu često kombat, uzmu pa divljaju po gradu sa njim. Koja je sad uniforma mlađog policajca? Samo skin je ovaj prsluk. Prsluk. Da. Šta nemaju mlađi policajci drugi rukav? Ne, mislim kad ideš ne. Tamo na odoru. Kad da ideš na starijeg policajca onda imaš. Ide na odoru, automatski će ti dati odoru koja ti treba. Presvuci tamo jebi. E, Kiki, ajde da mog steša. Ajde ti mlađo. Što niko od vas ovo ne može otvoriti? Ne, ja nisam da veliki čin. Niko osim ja sam tebe, ja mislim da ne može otvoriti. Samo načelnik to može otvoriti. Ajde vama, Kiki. Čekaj, baš me zanimljivo će prisvući. Ajde ti, mlađo. Šta? Do steša. Da, vidiš se. Da, ajde ti, mlađo. Idem. Dođi dole, steš. Eto šta odmah dobijem kad sam policajac. Bravo, odmah se presuče automatski. Sam 10-1 si dole u vrstu da vam podijelim bonuse. Svi. Jeste čuli? Stižemo. Kucaj, 0-8. Procijeni, ali to treba očistiti. Idite dole svi u vrstu da samo odijem do banke da podignem pare da dobijete bonuse. Da, stvarno ima toga. Kako biste pročistili ti svi brojevi koji nisu više tu? Da li neko... Ajde, ukucaj ti mlađo 080. Ma nema tu, to znaš koliko tu brojeva ima, tu može biti 1000 brojeva. Znači, ne, samo ukucaj 080 da vidiš moj steš. Ma neće uopće. Je, pun je, da. Stavi pod neki drugi broj, Ivo. Stavi pod 180, Ivo. Da, tako sam ja isto rekao, da stavi drugi broj, to je to. Stavio sam ja drugi broj. 0, Tečke, 0, smo 2. Svi na šestici. Deščet. Ja vas mora tjerat, dečki, da idete radit. Ništa, ajde... Ajde neko sa mnom u patrolu, ustavim ga, čekam vas ispred vama. Čima vas sad za patrole, momci, spremite vozilo oprezno. 080, reon 1. Proda droga je cijelo vrijeme u toku, znači morate mi ih bar pojurit da to ne rade. Moramo reagirat. Čiji je ovaj audio ovdje? Ne, ovdje. Čekaj, ne vidim samo. Stalno rade, ne prestaje. Koga, ako mogu dobiti pištolj, kome da se javim? Prati ja pištolj. Dođi dalje u garažu. Poštovanje, gospodine. Dobar dan. Naredni kilo spidija 080. Drago mi je. Jeste nešto trebali? Ne. Razlog dolaska? Onako. Onako? Da. Cačkaš tu? Ne. Mlađo. Jel samo mojim očima full ono zatamljeno, jest? Pa nemam pojma, meni zadnje izgleda zatamljeno, ovo ne vidim ništa. Ajmo mi dalje svojim putem. Jel vidiš sad? Pozdravim čovjeka, idemo dalje mi svojim putem. Moramo ići gore na paletu, daleko je to. Aj, slobodan si, da. Ide. Jel imaš pušku? Koja je te rezolucija, ako nije taj? Nije do rezolucije, nego sam imao problem sa mišem, ima jedan tip koja retardira brzinu, dolje na palcu. Aha. Stisnem, retardiram i brzinu i ne mogu kretati. Jedan sam sad to jučer imao sam, ono ili ću iščupat tim van, ili ću instalirat program. Pa sam uspio naš program i
Evo šta radi, cop waiting. To je tvoj friend. Ba, neki je moj friend. Deda ludi, vidi ga šta radi, dobro. Ko će koga, ako ne svoj svoga. Pa tu. Šta mi, smo, šta mi nismo dobili ovaj Audi za potjeru, ne? E, jebi ga. E, a kako znam da sad ima jedno 50 jointa kod sebe? Ma boli me briga da ima i 1000. Mi smo otišli na prodaju droge, na paleto, malo to razjurite. Sad će biti tu, odi parkira iza, ugasi sve rotacije, sve sve sve. I otiđi u Sandy iza bankomata stani. E, da. Ja ti kažem da će sad ići bankomat na, na Sandy, 100%. Opet ćemo ima neku zaklepiti. Ovi, brate, kak zove, ovi lokalci imaju bolji armor od mene na Mustangu, evo. Ne izlazi, ne izlazi, ne izlazi još, ne izlazi. Ne, ne zanima me uopće ono, zanima me ovaj koji prodaje. Kužiš, protiv ovog nemam ništa, šta imam protiv ovog, ovaj će pobjeći, ono. Uzmem u tablice samo. Ma te znam na pamet. Ima, ima stranjske tablice, a ove su mu drugačije. Znači... To je mehaničarsko vozilo. MB. MB i naprijed ne znam koje slovo. Maribor, ba. Sad ću stati ispred njega. Nije ovo sa neke vid. Sad će vam početi bežati što je postao, sam švidio. A, nek' bež. Ovo neka navlakuša 100%, sad će nas ispucat. Ja 100%, evo sad će početi pucat. Rekvarciraj se i nestani. Kad izađe iz auta na 3-4 sada. Ne mi razujeće od sradnje. Pusti čovjeka da ide svojim putem. Neću, dok mi nestane neću ga puštiti. Iću za njim ako pola sata, burao sam. Dupla linija, dobro. Uj, udarit ću ga, fuck, u sekunde. Znači, znaš koliko mi malo falilo? Jel ti imaš pušku, brat? Imam da. E sad vamo nema gdje.
Eno šta on radi. Eto. Razmišljam potjeri, eto što radi. Jelena izgazio. Jel on tebi leti malo buraz? A meni ti malo letiš više nego on. A ne, brate, imam ono u glavi dva kompjutera upaljena naš, pa zato on. Vrijedno jeste, ja ću te uvatit buraz. Jel imaš tablice, imaš? Da. Ali on ima drugačije tablice na auto, a drugačije na kompjuteru. Pa znam da se zove deda, brad. Da mu je nadimak deda. Izvini ako ti budem letio, brate, da znaš, eto, unaprijed. Znači, vlasnik Bora Gedora... Deri se na megafon da izađe iz auta. Izađite iz vozila van. Gasite vozilo, izađite van, molim vas. Moramo samo popričati, gospodine. Deri se. Gospodine, izađite iz vozila, gospodine. Napusti vozilo! Imamo aktivnu potjeru. Neki Audi letim, gore kad letim, su... kad letim, ja bi se mnogo sad osjekao. Idemo nazad prema gradu. 0.80, bilo bi poželjno postaviti spajkove na ulazu u grad. Mislim da oni ne mogu postaviti spajkove. Ozbiljno? Da, da. Što to? Nema spajkova. To je sranje, brate, ali iskreno. Nema spajkova, nema čak ni barijera. Možda ja nisam našao, ali nema. Nema ni čunjeva. Da, tamo gdje obično bude, znaš kad ima upravljanje s ljudima, vozilima i onda piše postavljanje barijera i onda nema. Ima. A to je baš glupo, brate, onda. Možda nisu dodali, možda nisu ni razmišljali o tome. Možda su stavili negdje drugdje, ne znam. Eto. Izgubili smo vizual. Tablica oznake Q, I, K, 7, 2, 4. Kako tablice? Tablice ponavljam Q, I, K, 7, 2, 4. Stavi ga na potjernicu. U kojem je vozilo riječ? Audi. Audi A6, čini mi se, crni sa zelenim presjavanjem. Pitanje Bora Gedora, zvani deda. Jel prošao vamo bio? Ne. Za 0.10, da li imam dozvolu da postavim lice na potjernicu? Što uradio? Ne znaš, je li to lice vozilo auto? Samo znamo da je vlasnik vozila, znaš. Moramo utvrditi da je on vozio. Vozio je on. Bio je sam u auto. Pa si ga vidio? Pa da. Izašao je u jednom momentu iz auta. Izašao je jedan put iz auta sa podignutim rukama i vratio se i počeo da bježi. Evo ga! Stanite iza njega. Ako počne bježati, ja ću ga pit, da znate, prošle 5 minuta potjere.
Podigne ruke. Odalji se od vozila. Vraćam taser. Vadim listice. Vežem. Vučem. Puštam lice. Pokritima ruku, pih polako počeo pipati po džepovima. Pretražujem. Ili bajter, ne znam. Deda. E? Šta će ti ova vozačka od Nine? A, to je onaj tvoj druga uzor. Vraća se. Kod vas je to uzor, nije mu vratio. Pa sam ja tražio da njemu predam, pošto ću ja što više... Što si bežao, Deda? Što si bežao? Nisam bežao. Nisi bežao. A-a. Praviš... Pravim. Dobro, Deda. Da Bučem. Sam bežao, ne bi me ti uhvatio, druže moj. Otvori vrata. Da mi nije jasno zbog čega sve ovo. Deda, dobio si... 5 upozorenja, ni na jedno nisi stao. Stao, izađeš pa počneš da voziš. A ne razumijem zašto bi stao. Puštam lica. Pokritima desne ruke bih polako ubacio lice u vozilo, ubacio bih. Pokritima lijeve ruke, uzeo bi pojas, te bi lice bilo zavezano, bilo bi zavezano. Šta da je? Šta je s njegovim autom? 0.80 zaključanje za pljenčama vozila. Ne. Što da bi zapljeniš vozila? Jeli? Lišen si od strane 0.80 narednik, sve što budeš rekao, hoće i može biti upratljivim protiv tebe, prije sobje za ispitivanje. Samo se ti odalje od auta, tebe ne izvodim opet. Pokritom desnog prsta, pritisno bi dugme, tebi lice bilo odvezano. Pokritima ruku, polako izvodim lice napolje. Izvodim. Ajde daj papuče, please, smrzne mi se noge duko. Šta pričaš? Otvorem prozor od sebe, nije. Vučem. Zima mi na noge strava. Evo ti papuče ovdje sam stavio. Gdje stavio? Eto tu kod mašine sam stavio. Šta pričaš ti, deda? Pusti ga na miru, pusti ga na miru. Nek završi. Papuče, veš mašist. Bunca. Da, da, nije zima na noge. Da nije pomeša tad lete ujutro. Da bi zima na noge. Idi izvadi paracetamol jedan da mu damo, vidiš da nije dobar. Hvala ljubavi, može jedan poljubac? E, bitno da si legla kutu. Deda. E. Volim. Jesi dobro, deda? Jesam, to. Bucaš neke papuče, nešto. A, izvini. E, deda. Molim. Hrana, voda. Ne, imam. Dobro, deda. Zašto nisi stao prvi put kad smo te zostavljali? Nisam imao potrebu. Nisi imao šta? Potrebu. Nisi imao potrebu, jel? Da. Možda ja imam potrebu da ti pišem 3 kazne sad. Ne. E pa onda ajde lijepo priznaj šta si uradio. Pa ništa, krenuo sam u paletu. Šta ćeš u paletu? Idem da, tamo na lov. Na. Lov. Na lov, jel? U lov. U paletu nema lov. Tamo gore, skroz gore na gradu. Na GPS-u. Dobro, znam na šta mislim. Idem da lovim tamo one životinke.
Šta radiš ti sa tim životinjama? Prodajem. Kome? Mesaru. Kojoj mesari? Mijatović. To je lokalan. Lokacija. Na pijacu tamo gdje se prodaje meso, jebote. Ne znam gdje je to tačno. Koliko životinja od prilike prodaš? Ma šta prodam, 3 životinje. Idemo opalim koji hitac, čisto da me mane on na duše. I to je to. Volim te puške. Opet ide da sa svojim prekršajima. Ja sam taki. Taki jesam. Taki jel? Pa ja. Hoćeš da ne budeš taki? Pa bit ću. Da dajdu normali se, prestani buncat. Morat će učele da te vodimo ako ne budeš počeo da pričaš. Šta da pričam? Da mi druge metode. A to su? A to su ovi. Hoćeš da pričaš ili ne? Pričam. Hajde onda lijepo. Vraćam povrk. Hajde. Krenuo si u paleto radi... Ova. Kada smo te zaustavljali. Da. Čuo si da ti govorimo da je napustiš vozilo. Napustio si i sjeo si odmah i počeo da bežeš. Nisam bež. Izgubili smo vizual na tebi. Dolaziš ispred glavne, driftuješ s Audijem. Mi te tu pokušavamo boksat, na što ti očito ne jebeš. Pokušaš bežati, ali tu ti ne uspjeva. Jebovi vas, ja vas nisam vidio. Da, vidio si nas, bio ti otvoren prozor, ne možeš da smiješ. Izašao si, znači, aj koga jebeš ti ovdje sad? Niko. Bio te otvoren prozor, video si nas, izašao si iz auta. Jeste. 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 Deda, ćeš proći da pričaš, brate. Vidi, zaboti sad gore, gle. Šta gore, da? Deda. Sad, ti zabo, ne možeš da prebaci preko 12, gle. Baterija ti je loša. 0,80, 0,41, ajde dođi malo vamo u sobi za ispitivanje. Da, imamo mi drugi način za ispitivanje, nije samo pričanje. Pa, tako je najbolje priču. Dobro večer. Evo ti ga, interventna jedinica, to jest vođa interventne jedinice. 0.41. Moje poštovanje, ljubim ruke. Dobro večer. On je bio sa mnom, on je bio suvozač sa mnom. Kolega, da li je Bora Gedora zvani deda? Napustio vozilo i odmah se vratio. Yeah. Jesam, dobro, i eto, jesam. Šta yes. Sad? E, vidiš koji kako možeš lijepo da pričaš. Zaustavljanja mene. Vidi, deda. Imali smo gore pljačke bankomata. Jesam ja bio tamo gore da pljačke. Ne, interesuje me, ti se uputio gore, deda. Pa ja idem u lov. Brzina preko... Ideš u lov, čime ideš preko, u lov? Brzina preko 200 km na sat. Možda preko čak i 300. Vidi, deda, hoćeš da ti zapljenimo vozilo i da stavimo do potjeru na tvoje vozilo. Crvena svjetla. Ne, neću. Crvena vozila, duple linije, ugrošavanje civila, 250 plus kilometara. 350 još. Ima hvala lista, rođu, lista imam. Samo da ja to zapišem sve. Iz zadnjeg džepa vadim blokčić za pisanje iz zadnjeg. Napišite sad. 350 sad si ga sjemo. Kilometara. Šta da ti kažem? Op, vadio aj daj, ma, aj daj. Treba si reći, nemoj vadit blokić i eto. Mora izvadit blokić. Ajde, podigni ruke. Samo podigni ruke. Šta je sad bilo? Podigni ruke. O jebote. Oduzmam komunikaciju. Na prijem 0.80. Pusti toga iz stanice, mehaničara. 10.4 razloge.
Zato li sam ja tako rekao? Tebi ne moram davati razlog, znači pusti ga van. Vidio sam je pisao poruku, dobro, ajde. Ajde vam. Ajde. Ovo meni ostavio. Nemam pojma. Jok deda, meni. Što mi stoji da imam poruku, a nemam poruku. To do grada, deda, i meni tako isto. Aaaa, vidi ovo. Radi blic. Hvala si ja. Sjabao sam telefon. Oooo, boj. Glup sam ja zbog ove stvari, jebo te, telefon. Reading. Ajmo dolje po stepeni. Ajde vama da dajde. Ajde, ajde. Čekaj, stani deda, stani. Stao sam. Op. Da mi se ovdje ne struljaš pa da ne bude ja sam te agurao. Dobro, ljudi bre, sad ću da vas ispitam momenat samo. Da završim RP. Koga bolan? Ma, teraj. Gdje me vodiš sam? Napolje, deda. O, na sve zna. Težak je. Mogu se nekad joj kupiti. Nemam vode, nisam platio račun ovega. Ovaj mjesec. Ejde. Moramo ga vratiti tamo do vozila. Neće on jadan s tom štakom do sutra ujutro. Zato što je načelnik tako rekao. Pa nego šta? Ako je načelnik rekao, mora da ima neke veze, ovaj mehaničar 100% mu šaraf i auto za džabe. A načelnik je rekao da me pustiti. Deda, nije kao da smo vidjeli da si napisao njemu poruku. Nisam opisao poruku. Otvorio sam telefon, uđem na Twitter da vidim, jel me Cope zvao da... Cope, dobro, Cope, dobro. Ajde, deda, ajde, ćao. Sretno. Eto. Sad će se zapitat, ne, ali nije, pazi, sad će se zapitat koji kužiš. Čekaj, samo da nazivam jednu osobu. Nije u gradu, jebi ga da mu vratim vozačku. Doći će on. Nula 10 za 0.10. Svejedno bi ga pustio, nego mi je zanimljivo da ga ispitio. Dobro. A vidiš više ovoga, moramo nešto misliti, ja mislim da oni kuže sad. Znaju naš radio, posebno ovu šesticu. Mislim da više ne prodaju, čuju da smo mi aktivni. Vjerovatno. Sad će napit neki prekršaj napraviti. Znaš šta bi trebalo? Trebalo bi samo se ono, zbuksat negdje, ugasit sirene, ugasit sve. Znači da nas uopće nema ni u centru grada, nigdje da nas nema. Jedno sad vremeno da se stišamo, da oni krenu opet malo raditi. Da sad neće raditi sigurno kad nas ima. Znaju. A šta ovaj staje sad koji kurac ovdje? Ne izlazi, ne! Dobro večer gospodine, da li možete izaći iz vozila malo van? Naravno. Puno hvala. Što je... Pretresi ga sam odmah. Gospodine... Podignite ruke u zrak, bit ćete pretrešeni. Nema pištolj. Tri jointa. Gospodine... Da li imate dozvolu za ovaj pištolj? Imam, samo ja ne znam kako to da vam pokažem.
Dobro, evo sad će kolega provjeriti. Imam. Sad ćemo vidjeti samo malo. Sekundu mi dajte. Pa ćemo onda dalje nastaviti. Do kolega otvori. Da li imate vozačku dozvolu? Da. Da. Kako ću vam to pokazati? Idete samo na da ili na... Znam. Tako. Najbolje. Izvolite. Etapu, hvala. Orlov Petar, dobro. Vraćam vam dokumenta, gospodine. Pretres mi auto. Gospodine. Da. Narednik, LSPD 080, morat ćemo pretresiti da se vozilo. U redu. Odključen je automobil. Pretražujem. Mislim da imam samo dva popravo, ovaj, seta za popravo. Imate dva repair kit, to je to. Da. Gospodine. Molim vas, ja imam pištolj kod sebe i kolega vam je rekao, treba samo dozvolu, ali ja ne znam kako da vam je dam. Imam ja, ali... E kako se zovete? Petar Orlov. Petar? Orlov. Orlov. Orlov, jel? O. O, ORL OV. ORL OV. Gospodine, izvolite. E, da li me čujete? Da. Imate dozvolu, gospodine, da. Za oružje, ja sam provjerio to na tabletu. Mogu samo da vidim oružje. Naravno. Pretresite, pogled sam. Pretražujem. Tri jointa, šta je to? Pa to je za upotrebu, sobstveno. Dva jointa maksimalno možeš nositi da znaš. Dva, redno. Da. Nisam znam. Proveravam pištolj. Čekaj me! Imaš supresor, imaš... Ovaj, extended pištolj, jel? Pa, dobro, da. Vadim listce, okrenj se samo. Što vadim listce, vežem. To ti je legalno, gospodine. Kako to? Lepo, pravilo grada. Samo će ti dati izjavu i bit će vam oduzeti oružje. Vučem. Otvori mi vrata samo, kolega. Treba bi zaključiti samo to vozilo, da ga neko ne uzme. Nek ti ovaj kolega da vuče. Prati nas do PD-a s ovim Porsche-om. Mojim kolima. Može, samo da zaključam svoj auto. Prestajem vući. Pokretima ruku, stavljam lice u vozilo. Stavio bih pokretima desne ruke, hvatam pojas da bi lice bilo zavezano. 080 za 010, da li mogu da preuzmem ispitivanje nad licem? Šta je napravio? Imao je supresor, extended pištolj i 3 jointa, maksimalno je 2 za svoj upotrebu. Možeš ako nema inspektora. U redu. Tu je sa mnom kolega 041, tako da znate. Okej. Okay. Gospodine. Da. Sve što budete rekli može i hoće biti potrebljeno protiv vas, sve do sobe za ispitivanje. U redu. U slučaju nekih povreda možete se obratiti da pozovemo bolničare. U redu. Rana vode vam treba? Ne, u redu. Hvala. U redu, gospodine. Nažalost, ime ti ne možemo otkriti, znači ja sam 080, ovo je kolega 041 pored mene. Super znači. U redu, ne, nikakav problem. Jer onda imam probleme u gradu sa tima kada otkrijemo ime. Da, razumem. Dobre,
veze, a... Pokretima desne ruke, odvezujem lice, lice bi bilo odvezano. Što se ne vode iza lica ovoga kad njih privodim? Pokretima ruku bih lice izvadio napolje, lice bi bilo napolje. Pokretima desne ruke, hvatam lice za lijevu ruku te bi počeo vući, vučem. 80 lice bilo nazad. No, 80, legitimišite to lice i pitajte ga što je radilo s ovim licem. Jer ne možemo stići nas dvojica sve. Kolega, hoćemo zajedno ispitivati ili samo ja ili vi? Pa, napravite taj zapisnik, to za oružje, nema potrebe. Dobro, ispitivat ćemo zajedno. Za zapisnik trebaju dvije osobe, da znate. Jasno, jasno. Prestajem vući. Pretražujem. Metka. Oduzimam komunikaciju. 0.80. Lice imalo extended pištolj, supresor i 154 metka. Jel znate koliko je dozvoljeno? Odvezujem. Ne znam. 45, gospodine. Ja, pa to je super. Znači, momački sam ugasio. Tako je. A, dobro, šta sam. Ne, stvarno nisam znao. Vidi. Ako nam sve kažeš kako treba da nam kažeš, kazna će ti biti 60% manja. A kolika je inače? Oduzimanje pištolja, oduzimanje vozačke, oduzimanje metaka i minute. Otprilike na 120 minuta ćeš ići. I ja... Nemojte te da sam ići na skup sad, u 9, palima. Koji skup? Autoskup, Karšovo nešto se organizuje. Jel, jel gradonačelnik to odredio? Eto da je obaveštenje bilo. Okej, okej, okej. Koliko je sad sati? Pa, to je za... Sad je 8 i 10. Okej, okej. Vaše ime i prezime? Petar Orlov. Okej, vi ste taj, okej. Da, da. Kako ste došli do supresora i do extend pištolja? Ponavljam, kako ste došli do supresora ili imam ga prigušivača i do extend pištolja? Pa... malo mi je neprijatno da pričam o tome. Meni neće biti neprijatno da te šaljem na minute, znaš. Pričaj. Pa, kupio sam ga na ulici od čoveka, mi imao je to na sebi, valjda. Kojeg čoveka? Ne znam kako se zove. Kupio si ilegalni dodatak, to je dva ilegalna dodatka. Ne, kupio sam pištolj tako s tim. Znači, ilegalna kupovina pištolja. Pa, recimo. Recimo, jel? Našao se sa čovekom, kupio si pištolj sa dva ilegalna dodatka i ne znaš mu ime. Pa ne. Kako ga zovu, jel znaš kako ga zovu? Ne znam, bukvalno na ulici me čovjek zaustavio i pitao da li hoću da kupim. Za koliko ste para kupili pištolj? Za 7000. Prljavog čistog. Čisto. Jeste li nekad prije bili
privođeni? Ne, prvi put. Prvi put? Da. Da li imate dozvolu za nošenje jointa? Samo, sad ću samo da proverim. Vadim tablet. Ne znam da treba dozvolu za to. U redu. Zašto koristite jointe? Pa volim. Radi smirenja? Da, radi smirenja i relaksacije. Dobro. U kojim količinama koristite jointe? Pa eto, imao sam 3 komada kod sebe. Eto, recimo 2 ili 3 dnevno. 2 ili 3 dnevno? Pa da. Dobro. Kako si došao do vozila Porsche? Stani, prvo pitanje, kako si došao do jointa? Jeli? Ponovim, molim te, nisam te čuo. Kako si došao do opojne substanci, to jest opojne droge, trava ili ti ga joint? Jel? Kupio. Od koga? Pa... Sad ćeš mi reći, ali opet si vidio čovjeka na ulici. Ne, ali to ne bih volio da kažem. Zato ne bih volio to da kažeš. To legalno ili ilegalno radi. Evo vidi momak, mene ne zanima je da li je to ilegalno ili neilegalno. Mene zanima kako si ti došao do tih jointa. Pa kažem ti kupio. Ime i prezime prodavača. Ne mogu. Zašto ne možeš? Pa... Eto, zato što ne želim njega da dovedem u problem. Ne želiš da ga odrukaš, jel? Da. Samo tamo zapisuj, kolega, sve. Pišem, ja imam fino blokić, papirić, sve pišem. Samo malo moram se zamisliti. Firma ban i dali smo firma ban. Tu sam morao sam u glavi da pišam kad nisam umro. Možemo nastaviti. Možemo. Momak, vidi. Ako... Ne govoriš ime kupca, iz prodavača, izvinjavam se. Sam sebe ukopavaš, sam sebe dovodiš u probleme. Jesi ti spreman da ležiš i za njega i za sebe? Zavisi koliko. Zavisi koliko. 250 mjeseci. Pardon, 300. Hoćeš li da pričaš ili da te šaljem? Ako mi ispričaš, pušten si. Hoćeš da pričaš ili ne? Zakar Kalašov. Zakar? Kalašov. Kalasov. Ovako, ko što piše na papiru. Jel? Ovako.
Samo da provjerimo ili ima taj identitet. Hvala na suradnji. Da li imaš neki posao i čime se baviš? Vozim kamion. I trenutno treba, mislim, aplicirao sam za posao u mehaničarskoj. Dobro. Ko ti je šef, pretpostavljam onaj deda? Pa, da, mislim, nije još jer se nisam još zaposlio, ali trebalo bi da bude on. Trebao sam danas da idem na razgovor. Dobro. A ovako, inače, vozim kamion. Je se čime prije bavio legalnim? Ilegalnim, ne nikad. Da. Ne, kažem, kamion i to tamo. Ako se uspostavi da je ovo neka tvoja laž s ovim imenom identiteta, tebi negdje ide potjernica, care moj. Pa dobro, ja sam rekao. Sad ćeš ići samo na 20 mjeseci za suradnju i dobit ćeš 3 kazne. U redu. Hvala, kolega, samo da izađete ispred, da vam ne napišem kazne. E, kolike su kazne? Vidjet ćeš kad ti stigne na telefon. E, super. Pa nemam telefon. Pokretima desne ruke kidam prekršajne naloge te bi stavio na stol. Bila bi olovka na stolu. Potpiši se samo tu na sva 3. Ićeš na 15 mjeseci, to je to. U redu, hvala. Koji si matični? 41. Samo da uzmem stvari prije. Samo malo. Eto, to je to. Hvala što si bio tu, ej. E, šta ima ovo za pokupiti tamo na podu? Šta ćemo to staviti, telefon? Da, jebi ga nije uzao, ajde, nema veze. 0.80 za 0.10. Po glavi. Okej. E, dobar dan. Dobar dan. Ali ćeš ti uzeti ovo vozilo?
A što? Nešto uzima to vozilo. Šaljem ga na deponi. A, dobro. A kako ćemo se ja i kolega... 80 za 041. Ustani se. A, još bit će u zatvoru? Da, on je otišao u čorku, a ti možeš uzeti ovo vozilo pa ga odvesti ili na garažu ili gdje hoćeš. On će se vratiti brzo. A, vi možete mene odvesti jer... Šta ću, nije, nemam ključeve za taj prše. Ostavio on ključeve u auto. Stavio je? Kolega, zapljenite sam ovo vozilo. Ne ide. Samo se odmaknite malo. Ti je stavio ključe od vozila, nije? Odveše ga, gospodin. Dobro, dobro. Aj, izgubio si prevoz. Ja sam ti mislio staviti vozilo, a da odeš barem do svog vozila, pa ga tamo ostavi. O, možete me, mi, vi... Evo, sad će, može, vratit ćemo te, aj kolega, ne gledajte, tamo gdje je tvoje bilo vozilo. Može, može. Samo sam zaboravio gdje je to bilo. Znam ja, znam ja. E, bravo. Sam 10 bio je ključ u pretincu, zaključao sam ga i to je to, vratio sam ga u pretinac. Okej. Okay. Odvest ćemo samo ovog gospodina nazad do njegovog auta. Ajde vam. Mislim da mu je auto ispred ovoga... policijski. Negativno. E, a kakav je to auto skup? Ne znam, ali ako nije gradonačelnik to održao, idemo to da rastjeramo gore. Ne, ne, mislim da je to organizirani skup. Isto to mislim. Možda bi mogli uzeti auto i provozat se. Ja ako idem sa svojim autom. Na skup, možda neko nagradu ne bi, ne bi trebalo niko nigdje da ide, jer ovako nemamo ljudi, kamoli još neko negdje da ide. A svi će biti na skupu, nema ljudi. E, hvala vam. Vidimo ajde. Se, ja, drž se. Šta ja znam, ja bi otišao na taj skup, malo sam provoz, nikad ne znaš. Pa ne znam, odi ti, brate, ajde, nemam pojma. Unfun forgiven! Na Twitteru. Hajmo ga zgembati. A de, nemoj se tu, nemoj tu unutra. Oj, ovo su hudavi jebote. Deci pošati. Ajde, hajmo ga zgembati, sine. A di je on, ja ne znam, ja to ne vidim. Ma sad na Twitteru piše, moram kao će... Moram ići da sušlicu, sunce ti je. Pitaj ga ako mu treba nešto zakupit, namesti ga. Razumiješ, evo prodat ćemo ti mi, no. Dođe ovdje i ovdje, to to to. Stani. Napisao sam ja u mehaničarsku samo. Znaš. Sad ćemo ga mi namjest, znaš kako buraz. Glup jom kukurad. Vadim tazer. Shot fire, shot fire, shot fire.
izvadio je oružje na nas. Veliki kalibar je to. Velika puška puca. 0.80 je potreban backup hitno kod mehaničarski. Oružje na mene. Imam dozvol za shotfire. Da dođem s onom blindom što je u garaži. Koliko si tamo? Dvoje. I jedan razbojnik valjda. Mogu ja sam doći do tamo pošto je 0.10 u glavi još uvijek. Evo ga, ulazi. Mrtav, pao. S puškom u ruci, pao. U mehaničarsko idemo. Prijatelj, ajde, Perkan. Još je neko tu gdje je vozilo. Zeleno vozilo. A što vi mislite sve mijenite? Kažem, stavi taj sa rezervno. A ne, ovako je zapere, prvo se inače plaća. To vam mi kažete, to sve ne bužite. 0.80, jel se čujemo? Dolazi. Ma ne ti, gdje ovaj drugi? Bože, pa. Šta je ovo bre? Nemam pojma prijatelju, ovaj nas je čovjek napao. Bila mu je uzvraćena smrtonosna sila. Ej. Alo. Trajite vi. A Perkan je počeo pucat po meni pa sam ja njemu dao glavu i onda ovaj tvoj, ovaj, to jest ne tvoj već policajac je. Vidi Ikac, ja sam ovdje bio sa, ostao mi je special od juče od one pucjave. Izlazim ovdje i vidim animaciju, to jest vidim kako vadi, brate, pištolj na mene. Ja se derem na radio, evo, možeš pitati oba dvojicu, shot fire. Vidim u gore ruku, počnem pucat, međutim, ne padne, ovdje me zalijepio svaka čast, iskreno, jebo si mi maj. Dobro, to je tako priča, to je... Brate, i to je to. Šta je sad, jel tu imao neki problem, nema? Pa ko je zvao od Milana, jesam ja pako, brate. Vrati mi dva pištolja na što si mi uzao. Ne, nego sam ja samo došao, stajem ovdje. Čekaj, sam sekund, šta sam ti uzao? Čekaj. Vrati mi ona dva pištolja što si našao. Imam klip, nisam ti uzao nikako pištolja. Evo daj to da mene pištolje. Tu da legneš da vidim šta imaš. Šta da legnem, uzao sam ti sve što sam ti uzao i vratio. Ne, tu da se vratiš da ležiš nazad, molim te. Zašto? Napao si policajci. Pa dobro, došao je admin, evo, vratio sam mu sve što je... Nije došao admin na ničiji poziv, nego sam ja došao ovdje, on je bio mrtav ispred i ti si bio mrtav odmah. Rekao, šta je sad ovo? Vratio sam u stvari, gotova situacija. Kakva sranja pravite, razumijem. Pa nije gotova, druže, jevo te. Pa ne možemo svaki dan... Onda nastavi rokpo sa njima. Ne. Ja ovdje nisam došao da bi ništa radio. Ja sam samo došao, vidio dva mrtve to. Vi nastavite vaš RP. Druže moj, nećemo se tako zajebavati, brate. Da. Dobro, i tvoj kolega je bio mrtav, pa evo sad je živ, vidiš. Pa dobro. Sad će i on dobit. Paš će oba dvojica i gotovo, evo gledaj. Da. Prvo on, prvo on pa ti. Eto, oba dvoje i roleplay se nastavlja, druže. Kolega, odvedite, ićemo zajedno zapravo. Zovite pojačanje ako imamo još nekoga. Nemamo nikoga, samo ja i ti. Pretražujem. Nije u toj situaciji koju mi radimo sada situaciju. Oduzimam pištolj. Oduzimam pajser. Ništa mu nisam. Dao sam mu 50. Oduzimam 75. Tako da znaš. Oduzimam komunikaciju. Jel roleplay kraja nije za naš roleplay došao. Znači prvo ćemo odvesti kolegu.
na liječenje. Da. Jel ima još kojeg kolega, nema? Nema, samo ja i ti i on. 0-10, jel se čujemo? Čujemo, ajde dođi do mehaničarske ako nije problem. 0-10, jel se čujemo? On ti u glavi. Nema ga. On je u glavi. Ništa, vozimo našeg kolegu na rehabilitaciju. Sad ćemo vidjeti sa ovim gospodinom da pri... Ne, zovi bolničara, pa zovi bolničara da ga digne, pa da. Kako je u glavi. Tako je. Ako je, ako je ima bolničara, je u glavi. Mora biti. Sve okej? Okay. Sve okej, okay, gospodine, evo bolničar je na putu. Ili sam da je digli pištolj na vas, pa za... Da, da. Bravo, gospodine, vi ćete biti vjeran svjedok. Samo evo čekamo da bolničar dođe, pa ćemo dalje nastaviti. Dobro. Jel ima bolničara, kolega? Zove na radio. A ima, ali... Koji su oni radio? Sad ćemo im. Na postus. Pričekat ćemo da dođu bolničari. Kolega, nemojte zaboraviti jesti pit. Morate biti dehidrirani. Suši ovo puno. Jel vama treba ovdje admin ili? Treba mi bolničara ako ga bolničara, ima. Brat. Zvali smo, ali ne znam ili ima. Ekan, Gogs, Viki, Ilija, Kiki, Ika, Cope, Kuki, Kapa, Filip, Mladen, Đole. Nema, nema ih. Da ih dignem? Ajde digni pa reći ćemo da je bolničar digao, ajde, bolničar je na putu. Pa nije u bolničaru gradu, tako da lagano. Nema, ajde, evo. Može, evo, gospodo. Gospodine, samo podignite ruke, ubiti, bit ćete vezani. Možete dići ruke samo ako nije problem. Veži ga, nema šta da diže ruke, veži ga. Gospodine, bit ćete privedeni veži. Zbog pucnjava na službene... 0-10. Oduzimamo... Slobodu, to 0-10. Sve što kažete može biti korišteno protiv vas na sudu. Ispričavam se zbog nereda. Mogu sam da molit da zapljenite auto ako nije problem, da ne stoji tu ili da ga odvezete u policiju. Ovaj bijeli Audi. Ne, ne. Koji ti je? Koji? Sultan. Sultan? Sad ćem. Dobro. Stavljam u vozilo. Ne zaboravim ga zavezati. Pa sad sam krenuo, stavljam pojas. 080-041 sa mnom. Prijatelju, radiš ti ovdje? Ne, došao sam auto po farbatu reći. Ništa, prijatno. E, ja radim u restoranu. Aha, dobro. Sedi, ajde. I čekaj, kolega. O, 80 kod 3L speed i 2,5 minute.
Perki, nauči kodove samo. Pa naučio sam kodove, šta je bravo, problem? Bravo, bravo, jesi sigurno, da. Aha. LSPD kod 3 i 2 po sekunde, šta je problem? Kod 3, ajde dođite svi pod kodom 1. Ako imate muda, ne. Bravo, ajde. 0.10, kod 1 LSPD. Ugasi rotacije i svjetlosne. Šta je, vidiš kako tvoji nemaju pojma o kodovima. Eko, sam ja bio, to se znalo nekog reda, a to kod tebe vidim da ništa ne ide. Ovaj, znaš šta je 1040? Šta? 1040. Nemam pojma. Pa to ti je kod, majmune glupi, vidiš da nemaš pojma kodove. Vrijeđanje službenog lica, dobro. Sam je kurčinu. Dobro. Dva puta, dobro, ajmo dalje. Kiki tu. He, kolega, pomalo. Pokritima desne ruke. Odvezujem lice, lice bi bilo odvezano. Pokritima ruku. Polako. Izbacujem lice napolje. Teaser. Koji si reci. Tražite neke lig gore, sad smo ga uhitili, pucao je po nama. Srušio sam ga kao zvečku. Mene traži. Da, sad sam ga oborio. Opet mi je srce ko kuća, pucao sam na nekoga i srušio ga. Yes. Šta je bilo da misliš te? Znači, u mehaničarskoj radnji dolazimo. Dobro. Čovjek počne stvarati neki zulum, počne bježat, vadi pištolj. Ubio Perkana, srušio na pod. Tu je ušao nazad u mehaničarsku radnju, tu sam ga ja srušio. 0.87.41, uđite u ovom kodre. Boličar došao, digao jednog i drugog i evo nas, sad idemo prema gore. Koga je pucao ti? Ja sam ga srušio, svi troje smo pucali. Znači, ja čovjek je li on prvi pucao? Ne znam, to je bilo vani sve. Ja sam bio unutra dok se to vani događalo. Ja sam dobio dojavu da je pucao, sad jebi ga, ja sam uzvratio paljbu kad je ušao unutra nazad u mehaničarsku. Da vidimo, di su oni gore, a? Mislim da su ispitovani ovdje ravno, na drugoj strani. 0.80 za 0.10. Ja, reci. Dođite, preuzmite ispitivani gore. Sada dolo. Preuzmi, ubit ću ga džabe, samo preuzmi. 0.41, idemo mi ako hoćeš. E, gospodine, dobro večer. Moramo završiti ovo ispit. Moramo završiti ovo. Šalješ ga na 150, da znaš. Dobro večer, gospodine. Sa lanzemaljicima je pokazuje video.
Kolega, ovdje su stvari koje su zapljenjene ovoga. Mislim da je taj pištolj policijski pištolj, znači ima na sebi serijski broj policije. Evo, možete provjeriti, tu su sve stvari njegove zapljenjene na podu. Da ne bi slučajno ja morao izaći, pa da imate dokaze. Njegov mobitel i to sa... Znači to je zapljenjeno, to je ovoga. Oduzeto, to je tu. Šta će sad... moj krobar? Ne znam, evo, osobno kako ne znam... Kako se zove gospodin? Otkud mu i policijski pištolj, treba biti ispitan, sve identificirano. Nisam vidio dokumenta na njemu, tako da ne znam... Unpon for Gimen se lice zove. E, dobro večer, gospodine, jeste tu? Samo pokupite stvari spoda, molim te. Jesam, jesam, samo sam bacio kantu, jer da imam mjesto, znači. A ništa, kad će se gospodin vratit, nije baš pri sebi. Pa evo, pričekat ćemo koju minutu. E, dobro, onda ćemo pričekat, ovo još imam sam spijel. Ipak nije to mal, nije to mala stvar, pucanje na policiju, odbijanje službenih naredbi, nije mi baš ono. Zamotan sav, vidi, od glave do pete, pod rukavicama, pod maskama. Ne znam ja šta je bilo, znaš, da čujem oba dvije priče. Ja, ja sam došao na policiju, tamo, na... Hoće da ja kažem šta je bilo. Evo, sad ću ti... Šta, ajde, reci. Ovako, vidjeli smo na Twitteru da lice stavljao na... Da li ima mehaničara u mehaničarskoj, znali smo koje lice i da je već bilo poznato od ranije policije, da je već traženo od policije. Uh-huh. Došli smo, ja i kolega, ne znam koji je bio sa mnom. Ja sam prišao, predstavio se, lice je počelo bježati. Na moju drugu opomenu sam ga tezovu. Lice je ustalo, počelo da beži, izvadio je pištolj na mene, da sam ja skinuo special karabin sa mojim leđa koji me ostao juče od akcije. Lice se sakrilo na iza zida, da sam ja otvorio paljbu prema njemu. Uh-huh. Te lice izašlo i ja sam bio unesvješćen. Halo, Kiki. E, tu sam, reci. E, znamišljen sam, samo sekunda. Znaš ko sam, znaš šta sam. Ako treba, mogu skinuti masku, nije problem. Pa, mislim da znam ko si šta si, da. E, pa da. Daj mi reci ko si šta si, jel? Sada radim ličnu. Daj mi ličnu kartu. Nemam ličnu kartu kod sebe, Marko Kovaško, znaš i sam bajker i jučer sam te spašao kad si bio kidnapovan. Da. Reci. Slušam, šta se desi? Digli su mi kurac, ja tamo dolazim u mehaničarsku, brate moj. Auto imam sve normalno, jel idem ga nabuđit, pošto ima sad ovaj meetup car u 21, to ne znam, jesi čuo, jesi vidio na aplikaciji. Jesam, znam. I idem nabuđit auto do kraja, brate moj, što mogu staviti na njega i dolazi meni Perkan i teza me tamo u policiji, zato što me vidi ovo ono, čuo mene u policiji u mehaničarskoj, teza me, brate, i ja izlazim iz mehaničarske, digo mi se kurac, ja pištolj vadim, on kreće pucat, po meni to je sve opravdano, ali zašto me teza, nemam pojma. Poslije toga, brate... Čekaj, zašto te teze, jel ti prvo rekao da pođeš s njim ili... Nije mi rekao ništa, brate moj, imam na kamerici. Ja buraz moj vidim, on mene teza, ja izlazim iz vozila... Čistog razloga te teze. Da, ja izlazim iz vozila, brate moj, izlazim iz garaže od mehaničarske, jel tako? I kak se zove, ja izlazim iz mehaničarske, vadim pištolj i pucam po njemu, jel? Mislim, on je izvadio special karabin, šta da ja radim, brate, logično da ću pucat po njemu, neću gledat po njega, sigurno. Šta ćemo sad? Od kud si nabavio taj pištolj? Kud sam nabavio taj pištolj? Taj pištolj sam imao još odavno, od kako sam bio u policiji, dakle, ostao mi je taj pištolj kod mene. Da, to si treba vratiti taj pištolj.
Znači, puca na policajce s policijskim pištoljem. Ne znam. Pa da. Nisi i ti treba pucat na njega i to je to, treba si... Treba znači... Alo vidi, ti vidi šta ćeš raditi sa mnom, ja sam tu bio uvijek za tebe, šta je trebalo, neću sad da se miješam, ti znaš kako ćeš me suditi, gotovo. Ma ništa, pa smirit ćemo, nećemo nikakve sad tu tenzije dizati, znam te 100 godina, jučer si došao mi moći, da je bilo isto kolegama i to sve, ja to ne zaboravljam, tako da ćemo riješiti to. Već ću aj malo kolegama. Dobro. Da budem pravedan, znaš. Sad ću tamo u crvene, samo sekunda. Zato sam i došao da im desim crvene. Da, da, sad ću samo sekunda. Se. Dobro, ti vidiš šta ćeš, kako ćeš, ja sam idem nešto crveno na brzaka riješi, sad ću dođu. Da, da, pa. Tebe. Što? Mlađo, šta ti kažeš da čujem tvoje mišljenje? Nemam pojma. Na tebi da odlučiš. A, želim čuti tvoje mišljenje. Nemam pojma. Jel bio neugodan privođenjem šta? Da, malo je vrijeđo kolegu, pitao ga je neke brojeve, neke kodove. Tako da, ne znam. Jesam, to ću priznat, znači, izvinite što se miješa među vas dvoje. Pitao sam ti, samo da znaš taj kolega Perkan, sjećaš se kad sam ja izlazio iz PD-a. On je meni govorio strašne stvari, dakle da se napušim kurca, kako ja ne znam kodove, ono. Ja sam njega pitao sad dok smo se vozili, jel znaš taj 1040, taj 1050, nije znao riječi back, razumiješ? Tako da, eto, nisam ga vrijeđao, rekao sam mu isto, samo sam se smio kako ne zna održavat priču, razumiješ? Ono, mišić do, mišić me i tako, to mi isto zasmetalo, tako da evo. Dobro, gledaj šta se tiče ove stvari, on te nije smio prvi teza, znači, bez toga, a ti nisi trebao pucat, kušiš. Ja ću sad vidi šta će viša sila riješiti, a nigdje ne bi slao, ali vidit ćemo. Glavno, FL je oba strane, razumiješ, jebi ga. Sad ćemo vidjeti. Jel vidiš kako rade sad, malo sam ove oči podesio i odmah 10 puta bolje rade. Koje oči? Pazite se zlikovci. Tri metka ili četiri sam ispalio i čovjek je već bio. Op, noge u zraku. Čekaj, ko mi je rekao da me čekaju? Nemam pojma, to je neka dezinformacija. Ajde samo odključaj mi da odem do više sile, sad ću doći. Idi ti za mnom ako hoćeš, neće ti bježati. Idem ja sa tobom, čekaj. Ajde. Moram radi sigurnosti, jebi ga, ajte. Te baš pusti da šetaš. Okej. Okay. Kiki, šta si odlučio te? No ništa, ja bi ovo... Šta bi ti? Pa dvojica su pogriješili. Znači... Po mojoj šta sam ja čuo po priči, znači... Gospodin narednik koji je moj, on je njega teza bez razloga, nije ga ni upozorio, ni ništa. A ovaj dečko ovdje onda pucao Marko. Kako? To isto nije trebao na policiju. Marko Kovač. Lije Marko. Šta je? Tu je to da tu. Dobro, šta je radio? Ne, šta je radio? Ne čujem vas nikog. Ne čuje nas. Ma, samo pričam šta je radio. Pa on je pucao na policiju, znači na Perkane nove i zato su ga upucali. Dobro, on je sam pucao na policiju. Da, da. Dobro, tu je FRP i KRP. Policijskim sad, oružjem. Dobro, ono... To nije bitno za... Pir, brate, kako je on smeo da sam puca na dva PD-a, razumeš? Otkud sam ja znao da... Ja sam vidio samo njega, mogu ti pokazati na snimici, ja sam vidio samo njega. To je snimak što si u toku roleplaya došao pomoć sobu i da se ti žališ na njihove mi do komande,
uopšte nije bilo u redu, treba si da sačekaš da, da bude gotova RP, pa onda dođeš kod mene u sobu i da kažeš, brate, vidi ovako, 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 i to je to. Ja tebi kažem, brate, vidi, to, ovo ti je semi-hard i to je dozvoljeno. On je tako mm-hmm. radio sa, sa svima. Tebi se ne sviđa, slobodan si, ne, ti, ti nisi u obavezi ovdje, nije te Marinac vezu, nisam te ja vezu, nije ti Ilija vezu da, da tediš ovdje. Mm-hmm. I to je to, jednostavno. Okay. Meni se iskreno ni u džep, ni, ni iz džepa da ja pošinjem vas na markere. Mene to zaboravlja. Meni to nije problem uopće, razumiješ? Ni, ni Perkanu nije problem, nikome nije to problem, razumeš? To je fora, ali ja neću da, da, da ja budem taj, ej, ti ćeš ovako, ti ćeš onako, razumeš? Ako da. Možete lepo da se ono i, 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 i govorite ko ljudi, da funkcionišete ko ljudi, ok. Ako ne možete, markeri, brate, i onda si tamo dogovarajte. Ko sam ja, evo isto mislim, brate. Dobro. Sad vi odlučite. Sto ba dvojica krivi. Kako? Ba dvojica imate fail, jebiga. Znači, moj uvjet da platiš nešto PD-u kazne. Ovdje završimo ispitivanje, ti platiš PD-u kazne. Te pustimo, ti nastaviš svojim. Vrati mu samo radio. Vrate si ruku vas dvojica, pozdravite se. Vrati mu radio i telefon. Perkane. Da, sve ću mu ja vratiti sve kod mene. Samo telefon i radio. S ovim šta je pucao s policijskim pištoljem, to mu ne može biti vraćeno. Ne može posjedovati policijski pištolj. To znam, to dobro, to dobro. Da, i crowbar ti ne... I 80 metara. Dobro, to znam. Da, i napisat ću ti neku kaznu, samo da vidimo šta će pisat. Pisat ćemo šta je radio. Ha. Poštivanje službenog lica, ali tako. Da, i remećenje javnog reda i mira i dobro. A nešto moramo pisat. Jel za ovo pucanje, ako ćeš mu napisat kaznu, neće ga biti van do sutra ujutro. Bolje da neku manju kaznu mu napišeš i upozorenje, verbalno. Koliko je ta za pucanje? A nemam pojma. A za tebe to ništa. Da, ja mislim ti 34, da to ide... 34 je dio, tako? 47. A 47. Odmakni se samo, gospodine, da tebi ne napiš. Hajde, neće čuti. 47. Sad ću vam vidjet. Šta se može... O, brzi uček. Čekaš? Ma ništa. Neki brzi nesam vidio čekaj, ma tražim ove kazne, da ti ne bi krivo pisao u sistemu. Mm-hmm. A šta ako ja nemam para na banci? Kako platit ćeš kad ćeš imati? Pa nije valjda da si minus. Plaća na misić, F, ma jesam, znaš koliko, možda 20.000. U minusu? Da. Pa kak to je? Koji si matični? 47. Naredni čaj mi pogledaj, molim te, kazna za... 47, jel? Mhm. Jel ti došlo? Nije. Nemaš račun u banci. Službenog lica. Koliko je vrijeđanje službenog lica? Nije ni pojma, nije ni bitno, brat, samo mi napišite kazna, ja ću to kad izadujem iz minusa platiti. $5,400 ti napad na službeno lice. Eto, tamo imam 5400. 5400. Dođi do mene, imam tamo 5400. Pa, daj njemu to, nemoj meni. Čekaj, moram ti ja to. Stručno. Jel tu vanzemaljac ikad kod vas? Na službeno lice. 5000. Kovač, dobio kaznu, to je to. Dobro, jesam slobodan sad, ili? Da. Aj. Eto, stari. Ajde, samo... Ja mogu do impam da odvest, ako nije... Ja, čekaj, da sad... ti ja vratim ovo što... Znači, ali tvoj ovdje i radio je tvoj. Da ti je legalno oduzet, evo. To smiješ da imaš. Možeš samo odvest do impam, dakle, nije problem. Može, nije problem, neko će te odvesti. Odvesti ću te, ajde. K'o
koju ćeš čast imat načelnik te uzeti. Ja sam valjda jedini takav načelnik to radi. Kajde. Vamo pa lijevo se ide. A da. Ne znam gdje sam auto parkirao. Alo. E, kad se ja sjetim starih dana. Ajde, Kiki, dođi, jel ti mlađe, da mi izvadite tri lokpika odavde. Neko je zaključao, mamko, auto ne može se izvati, da mu se vrati, jer odradi one minute. Šta si mi pitao? Reko, mlađe, pa zapljenimo ga. Tražio, nemoj ga zapljenivat. Samo dođi, dajte mu lokpik. Tog steša. Omaršio si. 0-8-0. Izvadi tri lockpika. Crna lockpika. Ja ti imam dva. Daj. Da ću ja tebi lockpikove. Nemam, evo, to je to sve što imam dva. Nisam više zapljenio. Imaš samo, dao sam jedan, da znaš. Ja dat ću ti još jedan. Eto, hvala puno, dat ću ti ja pet. Ne brini ništa, samo ako ti treba koristi. Ma nije, treba vama mogu. Zašto ne radi lockpike? Zato mora ići čovjek po ključevo. Ali ja imam ključ kod sebe od auta, ali ne radi. Nemoguće. Možda imaš od nekog drugog auta. A nije. Probaj ga ono, povučno iskoristi. Oho. Neće. Mislim da će mi puknuti.
da li si slov ili bez lov, da li je brilj ili moje, moja brać, nema moje tvoje, moja brać, svoju braću vole, moja brać, znaju šta je beda, kada nemaš ni za hleba, moja brać, tu su kada treba, moja brać, svi su kao jedan u tuđini, svi smo mi brać, uvek sloga, nikada svađa, Bog me čuva, maj ti se brać, Balkan ratnik je rađa, moja brać, moja brać. Moja brać, moja brać, moja brać, moja brać. Brađa vozi Rembare, moja brać, Separe, moja brać, Santrope, moja brać, nema te, moja brać, Umi deve, moja brać, Jugi seve, moja brać, Kromi felne, moja brać, Crni mermer. Moja brać, brzi kilje, moja brać, Šanavala. Braća pršu svoj tri, moj braća sa Balkana. Adrenali, srce bije, tu su braća, dobro mi je. Samo majka su zeli, moja braća. Šta se pije? U tuđini, svi smo mi braća, uvek sloga, nikada svađa. Bog me čuva, majci se vraća, Balkan ratnik je rađa, moja braća. Gdje je on odšao? Bože, koji si... Šta je ovo, NPC? Dobro već. A, jo, ne, izmini, ne, jabote, ja mislim NPC. Ma nije, nije, evo ja sam se stvorio. Čekaj, nego... samo ovdje mrtve na stotinu, šta je nego ovo? Nego da vas pitam. Nek? Ko? Pitaj, brate. Ja sam. Ma neću nić. Jel se čujemo? 041. Šta je, nemam nijednog auta. Nema nigde ništa. A bez se neće ništa, karmit sramotica. Bez se.
041. Jel se čujemo, jel ima koga? Ima. Koliko nas ima? Jel Kiki tu, jel Perka tu? Ma je, pored mene. Jesmo zakasnili na taj auto show. Dođi. Mlađo, ti si da idem, ja ti u patrolu. Evo mi idem. Mogao si me i to preko radija, majstore, pitat. Malo sam s Kikijom u patrolu. Sam mogao. Ko je to Selić? Kralac. Ajde, mlađo, sedi. Samo sada dođe Kiki, sad ću da napustim Piri. Čemu? Ma jebe mi se više. Burazer sam u autu, lijepo zdala se, a ne zadnjim se, Piri ja sam. Pita za rank up, dobije rank up. Čekaj samo da stanem, nešto moram vas. Nema me tu us. Zez, ne bih htio da odiš. Dobar, ne bih htio da odiš. Jebi ga. Pa traži da će i tebi šta. Ti traži nekog drugog, neću, ti traži... Neću ništa da trpim, kurac, nisam pozicioniran. Pa da, traži poziciju. Brate, gle, aktivni smo, radimo, ne vidim zbog čega da... Gdje je taj Shelby? Njega nisam vidio već jedno 5 dana, od kad sam stavljen u zatvor. Znači, zbog aktivnosti, zbog svega, nebitno uopće kakav posao radiš, bitno je samo da si aktivan, znači, to je prvo. Šta će mi ako si dobar, ako ti nema 3 dana? Tri, četiri, sad zajedno izlazimo. Tri. Stovani, gospođice. Stavanje. Naredni kelski gdje 0,80. Molim za vašu liku i vozačku dozvolu. Može. Izvolite.
Evo, izvoli. Mi ste dobili ličnu vozačku. Vidim, nema ni... Nisto suđit pa nikad. Nisam nikad. Men sad neće mišić, pa jebem ti kao da je. Samo pomalo, hvala. Kolega. Smireno. Zato, gospođice, dođete prekršanje nalog za prekoračenje brzine. Izvolite, gospođice, pokretima desne ruke, dajem gospođici krajina. Jesu mi ovdje dokument. Pomalo samo. E sad me je okupo još. Sedi. Gospođice, da ste u redu. Kako se plaća? Jesam. Kako se plaća? Jer Mišić F7. Mišić F7, pa ćete vidjeti tamo. Ali piše neplaćenih računa. Da nemate neplaćenih računa? Ne. Onda je to u redu, valjda je to možda automatski. Ne, moguće. Vidit ćete. Ništa. Odak na ovaj car show, aj. A ja sam htio, ali moram biti u studiju. A ne znam gdje, koji je broj. Ne znam ni ja, zato nisam ni otišao. Sretno. 814, jebo mu, mate, kako bi 814? Gas, bjež. Drž se sretno. Ajde, ona je u žurbi. Ona je u žurbi, pusti, pusti. Ona je u žurbi velikoj. Ona nek tera. Koje 800, pa ona, vidiš da kasni. Na šta? Možda pleše tamo na... Možda pleše na ovom. Joj, Beti pleše, fuja lahan. A zato ti kaže, htio bi se otići za leti tamo vidjet. Ne propisao, pa ne nas takla. Koje su tablice? Pročitaj mi tablice. Sam, evo ga. Hvala Bogu. Ajde. JPF. Sve veliki. JPF. 094 PF 094. Osoba je Nikola Mačeta. Veoma poznata policiji. 080, nepotreban backup. Izađi iz auta da ne bude da sam ja sam u patroli. Čije je ovo biciklo ovo? Nema tablice na biciklu. 119 za 10. Ajmo mi dalje, kolega. Ne mogu zapljenit, ne mogu ništa, idem dalje. Ma, zapljenio sam. O, kakva je ono Supra gor, šta je ono? To ti govorim, car show je sad,
814 negdje se gore sastoji. Ja ajmo gore obići, pa mi ne znam. Moram se presući. Aha, misliš obići s policijom? Pa da. Pa možemo obići, zašto ne? Ok. Ali nećemo dobiti nikakvu nagradu, trebali bi uzeti... 814, jel? Da. Oj, gdje je to sad jebno? Htio bi uzeti sva privatna vozila možda, nešto. Imaš koje vozilo? Buraz, nemam pare, kamali vozilo. Ajo, užas. Uhal sam u krsnu auto namjerno. 0,80. Ohoho. A to ti govorim, sad je kar mit. Šo? 80, 10, 55, flag banka, idemo ka hudovima dole Crow Street. 0,80 negativno autosalon. 0,80 prolazim autosalon. Skrećemo lijevo, idemo ka Crow Street hudu. Lid se zaustavlja. 0,80 potreba backup. Nećemo ovog dirati jer znam već ko je. Neću da imam roleplay više sad. Da je to, mi smo odradili svoje za danas. Ja bi išao čak po svoj auto otišao, ali to je mitit koga imam. S kakvim autima ma, se vozim. Ma, beži jebote to. Da je malo pohapsim tamo. 119 za 0,10, 10. 814. U garaži. 0,80 na obilasku ovog... Šta je već? Car showa. Jel to se plaća upad? Znači, hvala. Jesi siguran da je 814? Tu valjda negdje, da. Ti li čuješ dolje da ne zuji? To je ispod mosta možda. Vidiš da nešto svijetli to? Da. Možda je ispod nosa. Ovdje. Negdje. Jeste na dole. Aha. Uđi ovdje. Kako? Desno. Desno pa desno. Desno pa desno. Da. Aha. A koliko pita? Vidim da nema tu nikakvih auta, vozim po moj auto, moj najbolji auto. Od njih svih auta moje najljepši i najbolji, sad kad se pojavi. Ima deca da čučnu, vozi me na policijsku da se presvučem, idem po auto. Ajde, javi se sa dužnosti onda. Da. Reci se da radi da se odjavljaš sa dužnosti. Hoću, samo dok dođem tamo na lokaciju, da ne bi bilo šta prije nek da se odjavim. Eto. Idem, vidimo se, drž se. Ajde. 0.41, 10, 50, idem se presvuć, uzet auto, idem do car showa, vidi šta događa.
Haj. Svidete, a? Ajmo trčat do glavne. A ja ba, idemo u Cvilike vidjeti šta ima tamo, šta? Ajde, idite, šajte. Skazit će me auto tu preko ceste, trebali smo nekog da nas povezi, gledaj koliko tu ima auto. Tko Ilica čovječ. Kvička vada. Gle, ovo je, kroz Manduševac je skoro prošao. Evo fontana od Bandita. Sad možete pomaknuti, ima malih problema. Gdje se za 0.10? 0.10, jel se čujemo? Sada se nakarmi. Kiki, jesi tu, Kiki? E, vozi me do pauka. Kako, ovako? Ajde da se skine možda dužnost za Xenia Car Show. Ovako ti je od mojeg prijatelja mama vozila auto, nije bio ovako dužno. Au. Da, od mehaničara. Picno ga je baš ono top. I onda se napio jedan dan i skucao ga, cijelo ga je zrobio. A mehaničara. Najljepši auto ikad. Joj, vrati se, nemam para, vrati se. Imam 400. Imam 490 dolara, imam, daj mi 10 dolara. Daj mi 10 dolara, molim te. Jel imaš 10 dolara? Joj, bravo. Ne, to si mi dao jedan. To samo imam, ajde. Pa nemoj me jebat. Nemo, među sobom, 490, imam auto je 500. Ja ću se ranit. Evo, sad sam za često. A kastimo već jedno pola sata, ono. Valjda neće počet bez nas. Beži debela u pičku, materino debelo govo.
to, imamo pare, idemo. Gledaj kako mi se auto diže. Da, to je kad je ručno. Automatik. Mene je jedan put u Astri karavan cupnuo tako jako da nisam ovoga, da sam skoro lupio glavom po volanu. Glupa automatska ručna. E, vidi. Idemo, 814 dolje ispod mosta. Šta je već gotovo, ja sam taman došao. E, di ste vi? Eto nas ispred tebe. Idemo na crtu. Strelit ćeš se negdje iz tog motora. Thank you.
Evo ću sad. On ne može startat, šta je bilo? Moj nema niti trunke ciona, brat. E, a gdje su ostali ovi ljudi? Čekaj, neću ga. Evo ga, počelo se prodavati. E, svi se pre... E. Prema na benzinsku. Je restart sada, brat. Dačem. Nemam pojma, prijatelji, što da ti kažem. Sad će biti ovoga, ovo, pa idemo tamo, razumiješ. Ali trebali bi se prebaciti na radio neki, da niko drugi ne zna, razumiješ. Privatno poslati ljudima poruke da se prebace neki broj radija. A? Da se prebace na neki broj radija. Ko? Bilo ko. Znači, svi naši ljudi. Ali da oni ne čuju preko radija da se selimo, razumiješ. Viš kako smo, ono, otišli smo kao idemo na Car Meet. I nije prošlo 5 minuta, odmah prodaja. Znači, oni prate našu šesticu 100%. A jeba. Znači, treba prebaciti radio na bilo koji, vidi što se događa. Znači, čim smo mi rekli da idemo na Car Meet, odmah prodaja. Znači, sve čuju. Zato kažem, trebali bi se prebaciti na radio, ali da niko ne čuje, da smo tu, da dođemo svi da se skupimo. A kak sad imamo? 119.010. Ništa, ništa, ništa ne govorite. Ništa ne govori, sad će se oni vratiti, tako onako će biti restart. Pa ne to da, odemo do... Čekaj, imam ja broj otik. Yeah.
gospodine. Gospodine, ja sad ga jebi.
Sljedeći kolega. Hoćemo patrolu? Ne bi, sad za 10 minuta se gasi, nego trebamo promijeniti radio stanicu. Čim smo rekli na radio... Ma ja ću sad da napuštam narednike. Šta napuštaš narednike? Ne mogu, vrate, više. Ja govorim da se jedno radi, momci radi drugo. Koji momci? Nerviraj me, ne mogu, vrate. Beži, jebe mi se. Vidi s njima. Samo znam da moramo mijenjati radio stanicu. Aj vam. Samo da ostavim nešto, staš. Idem ja da sadim gore u Sandiju, da znate. Lokacija 001. Ko je to pucao na stanici? Nemam pojma. Ja sad dođu da vidim ko je. Zeleni auto neki je. Dođi ispred brzo. Možeš unutra. Ko je pucao, gospodine? Nemam pojma, bog te, digu te pušku na mene. Ne krije ni dođe. Pucano, bilo je pucano tu. Dobro, samo smireno. Okej. Čuli smo pucnjavu, nismo znali ko puca. Jel ti treba voda? Čekaj, možda imam u džepu. Da se smiriš, vala. Vidi, care, ja ne mogu znati jesi ti pucao, razumiješ? Ja ne znam jesi ti pucao, ili neko drugi pucao. Nisam si da sam autom tek došao, ujevo te da. Sam se nima. Evo ima tu, uzmi si tu spoda, vidi, tamo sam stavio. Evo imaš tu kafu, uzmi. Nema, sve pod kontrolom. Ko zna ko je to pucao?
ponesi jednu špricu od ozgor. Za gospodina. Adrenalin mi donesi. Čujemo sad. Čujemo. Bio shot fire. Će biti tsunami uskoro. Bio je shot fire na policijsku stanicu pokušaja ubistva. Ne znam sad je li mene ili mog kolege. Na policijsku? Tako je. Zatekli smo jednog gospodina koji je tek sletio u grad. Pretrešen, nije imao ništa kod sebe. Jesi malo policijsku stanicu, trebamo adrenalin, nije dobro. Ovo lice što je došlo ovdje, što mu treba adrenalin, došlo je da se zaposle u PD.
Iza kleba, moja braća tu su kada treba. Moja braća svi su kao jedan u tuđini. Svi smo mi braća, uvek sloga, nikada svađa. Bog me čuva, majci se vraća. Balkan ratnik je rađa. Moja braća, moja braća, moja braća, moja braća. Moja braća, moja braća, moja braća, moja braća. Braća voze, Rembare, moja braća Separe. Moja braća, Santrope, moja braća, nema te. Moja braća, Umi Deve, moja braća, Jugi Seve. Moja braća, Kromi Felne, moja braća, Crni Mermer. Moja braća, Przi Kilje, moja braća, Šanavala. Braća, Pražu Sotri, moja braća, sa Balkana. Adrenali, srce bije, tu su braća, dobro mi je. Samo majka, suzeli, moja braća, šta se pije? Mi braća, uvek sloga, nikada svađa. Bog me čuva, majci se vraća. Balkan ratnik je rađa. Moja braća, moja. Thank you.
neću vam nešto pričati o odgoju i ovo, da svi trebate imati od kuće, znači jedan priča, to se sluša i takve stvari, nema dirnjave. Ovdje se oblačiš u standardno. Pa... Nemoš. Redovno. Ovo je novi kolega. Možeš skinit kapicu ako hoćeš, ako nećeš, ne moraš. Idemo da ti predam oružje. Ti kao kadet ne možeš... Aj, samo da ti riješim na aplikaciji tamo. Sačekaj samo da ga nabuđi. Daj samo da mi napravim. Gospode, ja sam otišao spavat, ne mogu više.
Lako noć. Ajde, lako noć. Lako noć, gospodo, sretno vam bilo. 0.41, 10.50, idem spavat, ne mogu više gledat.